Mali smo spremni. Spremte se, spremte, dreda pi. Ćao, Alene. Evo želja nas vodi. Ćao, čao, čao. Saška, reci nešto za kameru. Ajde za YouTube. Ajde. Ćao. Saška. Neka sam. Bele njive. Bele njive. Šta ima iza nas? Evo nas, pokaži, mi smo pokaži. Vox Populi. Ajde, Željo, kako si zadovoljan backstage-om? Pa ne zadovoljan. Da si previš. Evo, ovo je čovjek iz organizacije. Da vidimo sad šta kaže. Nalazimo se na Feel Good festivalu. Čuje se grindcore, što je uvijek dobro. I evo ga Goran, krajišnik. Gdje se rekano, brate? Šta ima? Evo da se uslikamo. Vidi. Ajde. Moj drug Goran. Tu je konobar. Maši, maši. Željo, kako se provodiš? E, nikad bolje. Napolju neki bend ima tonsku probu. Ništa. Metallica, moj dobar drugar. Jedan je moj dobar drugar. Činaj glas. Volim Prodigy, Prodigy, Prodigy je moj dobar drugar. Prijatelji, hvala svima koji su došli večeras, podržali ovo. Hvala i neprijateljima. Idemo sad jednom brzo, ali na svi skačete. Može. You don't be brave.
Thank you.
Sujpa!